Bistro svima. Evo, nalazim se na Samaila. Ovim ribnjacima. Možda je sad i snimljen ovo izbačaj šarana tamo. Možda jeste, možda i nije, ne znam. Znači, ima ova tri jezerceta. Možda je neko od vas i bio. Možda i nije. Sad sam tu pričao sa gazdom ili kako već, ne znam ja. Reče da ima šarana, da ima soma, amura. Postoje neka određena pravila koja treba se ispoštuju. Ta pravila su ispisana ovde. Prvo jezerce, tamo kad se dolazi, ono je 1000 dinara dnevna dozvola. A ova veća dva jezera su po 1500 dnevna dozvola. Ovde je pravilnik pa ako nekog interesuje, neka stopira video da bi pročitao to. Nadam se da se to i vidi. I ovaj, po tim pravilima se radi. Ovo je, znači, to neko drugo jezerce. Podeljeno je po ovim pozicijama, sektorima, kako već. Imamo tamo u daljini kolegu koji peca, imao je jutros. Odnosno, od jutros je tu i imao je nekoliko šarana. Lepo, interesantno, bitno da se nešto vata. Jeste pitanje komercijala, nije divlja voda, ali je, ja mislim, jednako dobar osjećaj kad je riba na udici. Pa ću da je da obiđem koliko se može obići. Se vide sva ova jezerca. Iz više različitih uglova. Ovo neće da je interesantno. Krupne ribe ima. Ovo su bazeni sa ribom preko 20 kg. Ima, kaže, štuke isto, s time što samo som može da se nosi.
Znači kad se ulovi, so može se otkupi da se nosi, šarane ne. E, ovo je to manje jezerce na kome je riba do 10 kg i dnevna dozvola je 1000 dinara. Sad ćemo otići do ovog kolege što peca, pa ako bude nešto uhvatio, snimit ćemo. Ja mislim, pripremio čovjek da si nosi kući. A, će nosi. To je zapitao ga, kada nema kurac. Može samo soma. A som? A som nema. Ima ko pa. Pa, našto oni dozvoljava njega da se vati? Isto na ovo? Isto su vati na ovo. Ne znam da može još mnogo play na varalicu. Vidi tamo narušenje kopiće, sad će vidjeti. Nema ovdje kao ono je za provučenje kako. E, sad imamo akciju. Bravo. To. Kolega je iz Kruševca. Beži pri odatle. Treni, ne redo, a. Čekaj kad mi kažeš. Kloni se, to on sam radi. Pa ne može, ako hoće da probam. Pa dobro, ne mu me radi da guvati. A me mi radi da guvati, ne me redo. Ako mi dozvoliš. Ne. Ja, to da ti ne dozvolim. Samo mi kaži da postavim mene dol, neću da crpem nego kada ti naučiš šta ti da bilo. I da se slikamo i da pokažemo na linke pa i da crpne sluku. Čuti bre, snima čoveč. Dobro da te snima bre, pa što? Čuti. Ja da pripremam rođe, ja ću. Čekaj. Nije još u more. Nije još u more. Samo da ga pustim dole, a? Potopi ga. Tako, misliš. Nemoj da ga juriš. Ne, ti kako si ga navlačiš, ja ću da... Samo hvati ga. Bravo majstore, bravo majstore, halao ti je. Pusti ga on, se zna pošto. Ovo je dobačinski. Gdje mu
se bre otkačao. Kako je puta on vatan? Ko zna? Čim se mu probilo. Ja ti pomogli nešto? Ne, ne, ne. Ništa, samo se sad zaboravam, vam ovoj duši. Ima ga, brate, 20 kilo, a? Ne, tu, 13, 14. Mogu sad da ga merim, ne znam, tudim da sam ponovo vada. Bravo, ovaj stres, tako sam. Da stavim ovde, a? Hvala. A, lao.